Moji najčešći susreti su, baš sada kažem, i naši Božići sa predškolcima i mlađim osnovcima, tako da je ovo nešto novo i za mene i nadam se da će biti lepo iskustvo. Danas je povod za naše druženje predstavljanje knjige Zemun, autorke Čedomile Marinković. Htela sam da se zahvalim saradnicima iz vaše škole. Moram da istaknem posebno profesorku istorije Ljiljanu Raković i psihologa Ljubicu Jelenković koje su nam pomogle oko organizacije. Htela bih samo da vam kažem da je ova knjiga objavljena u ediciji Kreativnog centra Ovako se živelo, koja je nastala iz želje da upravo mladim ljudima vaših godina, ali i vašim roditeljima na popularan način predstavimo život običnih ljudi na tlu Srbije u različitim istorijskim periodima. Knjiga u kojoj će danas biti reči upoznaje vas sa raznim istorijskim događajima, znamenitim mestima, građevinama, ali i mnogim detaljima o tome kako se na području Zemuna živelo u periodu do 200. godine, od 1717. do 1934. kao što vidite i na ovoj knjizi. Ne bih volela da zaboravim da pomenem da su ilustracije u knjizi delo ilustratora Miroljuba Milutinovića Brade, da osim njegovih ilustracija knjiga obiluje fotomaterijalom iz muzejskih zbirki i privatnih kolekcija. I na kraju bih evo volela da vam predstavim i našu današnju gošću, ona je autorka ove knjige i da kažem da je pre ove objavila u Kreativnom centru još jednu knjigu koja se zove Jevreji u Beogradu, za koju je dobila nagradu Neve za najbolje delo iz oblasti popularne nauke za mlade. Čedomila Marinković, izvolite i nadam se da će nam svima ovo biti zanimljivo i korisno. Tako da sad očekujem, kako bih rekla, od vas sve ono najbolje što možete da date, a i na provokacije sam ipak navikla. Na kraju ćemo imati pitanja, tako da, odnosno vreme za pitanja, tako da eto možete da smišljate šta je to nešto što vas posebno interesuje. Zahvaljujem se najprve svom izdavaču, čiji su ovde vlasnici i moji urednici, Mileni Trutin, Jeleni, koji su mi dali priliku, Slavici Marković, naravno, da napišem ovu knjigu. Ja sam Zemunka, a izvinit ćete me, bit ću vrlo lokal patriota, a mi Zemunci ovde kažemo ima jedan grad, a pored je Beograd. Tako da, ili Zemun je prestolnica Beograda. Tako da, to me je stalno nešto kokalo što sam imala utisak da je Zemun danas postao usputna stanica između tržnog centra Ušće i autleta u Iđi. I strašno me to bolelo na određeni način. 706 i svi ovi trocifreni brojevi su samo proletali kroz glavnu ulicu i ja sam želela da to zaustavim. Želela sam da to na neki način skrenem pažnju da Zemun nije samo glavna ulica u kojoj se eventualno siđe kad glas iz aparata kaže Zemun nešta. To je razlog za nastanak ove knjige, to je razlog da vam skrenem pažnju na nešto što vi sigurno znate, gledate svaki dan kroz prozor na određeni način, ali možda nešto i da ne znate, a iznad svega sam želela da vas upoznam sa jednom izuzetnom ličnošću, mojim prijateljem koji je ovde, Ozrenom Karamatom, pretpostavljam koji će vam se malo kasnije obratiti i koji je u velikoj meri zaslužan za nastanak ove knjige, jer smo u njegovoj kući snimali veliki deo onih predmeta koji nam, nažalost, u našem Zemunskom zavičajnom muzeju nisu dostupni već 20 godina. Tako da je Ozren, njegova kuća, njegova dobrodošnica u njegovu kuću u različitim čudnim trenucima, živim u neobičnim vremenima, bila od ogromnog značaja i ja se ovom prilikom zahvaljujem na tome. Zašto 1717. do 1934.
Ja sam od onih profesora, ja sam od svojih studenta tražila samo jednu godinu da pamte i što je bilo pre i posle, takozvanu godinu kamen od ugla ili ti onu koja je jako bitna da bi mogli da se snalaze u vremenu i prostoru. Ja mislim ono što je bitno za nas Zemunce su sa dve godine, jedna je 1717. kada je Zemun oslobođen od Turaka, a druga je 1934. kad je ponovo postala ne samostalna, ovo će reći kad je postao Zemun deo Beograda izgradnje mosta kralja Aleksandra. I zato te dve godine su istaknute u naslovu. U međuvremenu, takođe još jedna jako bitna stvar, možda ćete sve ostalo zaboraviti, Zemun je bio grad u kome su mnoge nacije živele zajedno, živele srećno, živele zajedno, iskazivale svoje religijske, kulturne i druge potrebe. I mislim da je to osnovna poruka, znači Zemun nije glavna ulica kroz koju se prolazi na putu za nešto drugo. Zemun je jedan grad koji ima jako veliku istoriju i jako veliku kulturnu istoriju i mi imamo sreće da je taj grad relativno malo stradao u svim ratovima.